Boro, pozdrav tebi i našim gledalcima. Javljamo se iz Kabineta za informatiku Pirotske gimnazije. Imamo danas tri sagovornika. Prvi je direktor škole Bratislav Krstić. Imamo zaista lep povod za razgovor sa njim, a to je, mi smo o tome izveštavali, nedavno je Ministarstvo prosvete ovoj školi dodelilo 10 računara, a zaista postoji razlog za to, jer od ove školske godine ova škola ima novo odeljenje IT sektora, tako da ćemo govoriti o tome. Sa nama su još i dva učenika, to su Petar Rančić i Dimitrije Krstić. Najprej želimo dobro jutro našem sagovorniku, prvom direktoru škole Bratislavu Krstiću. Dobro jutro. Ja sam rekao u najavi, vi ste nedavno dobili u okviru projekta Ministarstva digitalizacije u Srbiji, među prvima ste dobili ovu opremu, evo mi se upravo nalazimo u Kabinetu za informatiku, iza nas je ova oprema, šta to znači za vašu školu? Zaista puno znači, s obzirom na to da smo upisali novo odeljenje. Svaka od naših učionica je jako dobro opremljena, svaka ima računare, video, BIM, međutim, bez obzira na sve to, situacija je takva da te opreme uvek manjka, ako tako mogu da kažem. Ministarstvo prosvete je tokom realizacije projekta podrške digitalizacije škola određenom broju škola dodelilo računare. Naša gimnazija je u stvari u prvoj toj grupi i tokom protekle nedelje, odnosno prethodne nedelje, pardon, tokom prethodne nedelje smo preuzeli kompletnu opremu u školskoj upravi u Nišu. Oprema je upravo montirana, mi je vidimo ovde iza nas, ona je sad u funkciji, je li tako? Tako je. Tokom vikenda su se angažovali svi profesori informatike, instalirali sve potrebne programe, sigurno će biti potrebe da se još nešto instalira. Najbitnije je to da ćemo bez problema moći da realizujemo nastavu iz ovih predmeta, iz stručnih predmeta pre svega, s obzirom na to da su učenici za sve te stručne predmete dele u dve grupe, nastava se paralelno odvija u dve učionice iz istog predmeta i mislim da će to zaista pomoći deci koja su izuzetna. Ako se setimo samo toga da je 53 njih bilo zainteresovano, od toga 23 prošlo onaj ispit iz matematike, radi se zaista o izuzetnoj deci. Ja sam ih ovih dana posetio na nekoliko časova, ne radi se o časovima informatike, nego iz drugih predmeta i video da se zaista radi o izuzetnim učenicima. Upravo hoćemo da kažemo nekoliko reči o tom odeljenju. Ove školske godine je novo odeljenje IT za decu sa posebnim, da kažemo, sposobnostima za računarstvo i informatiku. Dakle, prve ocene su pozitivne, je li tako? Tako je. Novina je naravno i za nas, i za same učenike, ali i za nas i za naše profesore i Ministarstvo prosvete kontinuirano organizuje usavršavanje profesora informatike, tako da će, bez obzira što su znači oni svi stručni u svojim predmetima, ali radi se o novim disciplinama, o nečemu što se iz dana u dan menja, osavremenjuje, tako da naši profesori svakog vikenda, a i tokom novembra i tokom decembra meseca će prisustvovati specijalizovanim obukama. To se u stvari radi sa svim profesorima koji predaju stručne predmete u ovim odeljenjima. A sad, Boro, sledi jedna zaista ekskluzivna vest za naš jutarnji program, o tome direktor. Nekih desetak minuta možda pre vašeg dolaska, dok sam proveravao mail, video sam mail koji nam je stigao sa Prirodno-matematičkog fakulteta iz Niša, sa Departmana za računarstvo i informatiku. Oni su u cilju promovisanja takmičenja i eventualnog možda studiranja kasnije računarstva i informatike odlučili da nagrade 20 najboljih učenika iz školske 2017-18. Godine iz Južne Srbije. Dakle, Niš, Leskovac, Vranje i tako dalje i tako dalje. Među tih 20 učenika se nalazi i ime našeg učenika Vladana Vasića i upravo je stigao poziv da u subotu u amfiteatru Prirodno-matematičkog fakulteta Vladan Vasić sa svojim profesorom ode i preuzme nagradu. To će biti neka nova tema za razgovor sa nama. Vama hvala za ovo gostovanje u jutarnjem programu. Mi ćemo sada čuti i dvojicu učenika Pirotske gimnazije. Prvi naš sagovornik je učenik prvog razreda ovog odeljenja, Petar Rančić, je li tako? Petar, dobro jutro. Dobro jutro. Ti si učenik prvog razreda ovog odeljenja, IT odeljenje za računarstvo i informatiku. Zbog čega si izabrao ovaj smer?
Pa u suštini smer sam izabrao zato što je računarstvo budućnost i sve grane privrede se zasnivaju na računarstvu i informatici. Evo mi se nalazimo u ovom novom kabinetu, koliko je on, da kažemo, važan za vaše usavršavanje? Pa kabinet je jako dobro opremljen i važan je zbog toga što sve delatnosti, sve oblasti iz računarstva možemo da obavljamo na tim računarima. Kako izgledaju časovi, da kažemo, specijalizovani upravo iz ove oblasti? Pa, da malo otkrijemo tajnu. Pa časovi su podeljeni na teoriju i praksu i podeljeni smo u dve grupe, što nam mnogo znači, jer lakše učimo i imamo više vremena da pitamo nešto. Još je verovatno rano, ti si tek učenik prvog razreda, šta posle gimnazije? Pa verovatno elektronski fakultet, ali vidjet ću. Potom, potom, da. Hvala ti Petre. Sa nama je i Dimitrije Krstić. Dimitrije, izvoli. Dobro jutro i tebi. Isto pitanje kao i tvom drugaru, zbog čega ovo odeljenje? Pa čim sam čuo da se ovo odeljenje baš otvara 2018. godine, hteo sam da ga upišem, zato što to obezbeđuje budućnost i prohod za inostranstvo. To je prvenstveno nešto. Kako izgledaju časovi informatike i računarstva? Pa mahom praksa, ali imamo i teoriju, naravno, praksa ne može bez teorije, ali mahom je praksa, to je ono što nama i treba. Da si sad ti u funkciji marketinga gimnazije, kako bi tvojim drugarima koji završavaju osmi razred preporučio, zašto treba da upišu ovo odeljenje? Ja im i preporučujem ovako mojim prijateljima iz osmog razreda, pogotovo iz moje škole, zato što to je stvarno smer koji je praktičan, koji može sutra da posluži za nešto što nema samo običnog učenja teorije i jezika. Na primjer, mi nemamo, imamo samo jedan strani jezik, engleski. On nama je neophodan za rad na računarima i posle u inostranstvu ako odemo negde, ali nemamo ruski, latinski, biologiju trenutno. To je ono što nama ne treba za naš smer. Da, i samo još jedno pitanje. Evo, upravo se nalazimo u ovom kabinetu koji je opremljen novim računarima koje je gimnazija dobila od ministarstva. Koliko su oni, sada kažemo, neki način olakšanje za vašu nastavu? Pa svakako, novi računari su uvek dobrodošli nama, zato što radimo od Photoshopa do programiranja, sve ćemo to mi da izučavamo, samo je pitanje vremena kada ćemo to, i naravno novi računari su uvek dobrodošli. Hvala ti puno. Eto, želimo puno uspeha učenicima ovog odeljenja Pirotske gimnazije i naravno našem sagovorniku, direktoru škole. Eto, Boro, čuli smo zaista lepe vesti i jednu ekskluzivnu vest koju smo otkrili, a to je da je učenik trećeg razreda gimnazije Vladan Vasić dobio priznanje fakulteta iz Niša, a mi ćemo o tome izveštavati narednih dana. Eto, toliko ovog jutra iz Kabineta za informatiku Pirotske gimnazije.